Ovako izgleda stan Sadika Evira, koji već četiri godine živi u naselju Kamendin, u kome su smeštene socijalno ugrožene porodice i ratni vojni invalidi. Na useleni stana dobio sam 20.000 dinara da kupim jednu fotelju. Četiri godine sam ovde. Minimum od 8.000 do 10.000 dinara, eura sam ja dao što znači da sam mogu da kupim kuću negde. U stanu od 45 kvadrata Sadik živi sa suprugom i osmoro dece od socijalne pomoći i dečijeg dodatka. Neko plaća po 1200 dina na struju, a mi plaćamo po 6, 7 i 10.000 dina na struje. Nemamo mi te uređaja. Posle dve godine od useljenja, ova porodica koja veoma teško živi se suočava sa zdravstvenim problemima. Ja sam imao problem i do danas imamo sa buđom i blagom, Ja sam dobio asmu, sin mi je dobio asmu, upalu pluća mi je dobila cerkica. Prvi komšija, ratni vojni invalid koji je stan dobio od japanske donacije pre sedam godina, deli istu muku. Je li tačno da vam stižu veliki računi za infostan? Da, to je tačno. Zašto je to tako? Pa, zato što imamo ukinuli 20% beneficije subvencije u ukinuli. kinuli. Uh -huh. To je tačno. A kada je to bilo? Pa ima još 6-7 meseci, ako se ne vara, možda i više. Kako sad izdržavate da platite? Pre... Nikako, kako moramo. Pa nego 4000 sa beneficijom za, za 36 kvadrata, pa to je vam pameti. Na drugom kraju naselja Kamendin, gradonačnih Beograda, Siniša Mali obišao je gradilište na kome se grade 45 stanova namenjenih porodicama izbeglica, raseljenih lica i socijalno ugroženih domaćinstava koji finansira Evropska unija, a čiji će radovi biti završeni do kraja godine. Ti računi koji su vezani za IFO stan se obračunavaju po utrošku. Tako dakle, da pripostavljam da je njihova veća potrošnja u poslednjih mesec-dva dana, da li zbog klima uređaja, zbog nečega, to ne znam. Ali ako postoji bilo kakav problem sa obračunom, mogu da ponesu i žalbu u infostajanu pa da vide. Mali je najavio da će uskoro biti završeni kolektivni centar u Krnjači u koji bi trebalo da se usili 40 porodica, a krajem juna otvorene izgrada u velikom okrom lugu, što je, kako je rekao, primer dobre socijalne politike. Andriana Bakić, Moja televizija.